Petar Pan. Ima 6 vrsta bića koje žive u zemlji nedođi. Prvo vile. One žive u gnezdima visoko na drveću. Onda tu su sirene. One žive u laguni, duboko ispod površine vode. A onda ima divljih zveri. I ja ne marim mnogo za njih. Divlje zveri su uvek lovile crvenokošce. Ali crvenokošci uglavnom love gusare. A gusari love izgubljene dečake. A naročito njihovog vođu, Petra Pana, najzanimljivijeg stanovnika Nedođije. Ovo je priča o mom susretu sa Petrom Panom i putovanju u Nedođiju. Zapanjujućem putovanju, različitom od svih drugih u mom životu. Nisam videla ni Petra Pana, ni zvončicu kada su prvi put posetili našu kuću. Niko ih nije video, niko osim Nane. A Nana nije mogla da nam kaže jer je Nana pas. Prva poseta Petra Pana broju 14 svakako nije bila i njegova poslednja. Uostalom, kao što ćemo videti. I svi su oni živeli srećno doveka. Laku noć, Michael. Laku noć, John. Mama, hoću još jednu priču. Sada na spavanje, Johne. Novu priču pričat ćemo sutra uveče. Laku noć, Wendy. Laku noć, mama. Priča je bila divna. Laku noć, deco. Zaista moramo da se oslobodimo tog prokletog psa. Ko je ikad čuo da pas ostaje u dečijoj sobi? Ne! Da, dragi, znam da nije uobičajeno. Ali ko će paziti na decu dok smo mi večeras na proslavi? Dole je služavka, draga. Ona će se starati o deci. Nana će se starati, zar ne? Nana? Ti me zaista veoma iznenađuješ. Sigurno si im opet punila glavu glupavim vilinskim pričama. Psi, priče. Šta će još snaći ovu kuću? Da, dragi. Šta misliš, zvončice?
Mislim da je Wendy sasvim pogodna. O, zaboga zvončice, izlazi odande. O, ti glupa vilo. Pazi! Zvončice, taj pas mi je iščupao senku. Ti drski psu, zažalit ćeš zbog ovoga. Molim te, pusti je da bude unutra sa njima. To svakako nemam nameru. Ta keruša je razbila vrednu staklenu teglu, probudila decu i rastrgla njihova odela. Kakva odela? A neku crnu stvar, staru. Vratio sam je u fioku. Crnu? Deca nemaju odeću crne boje. A pusti to, draga, već smo zakasnili. Vidiš li tog gadnog psa? Dobro. Šta je s mojom senkom? Vidiš li je? Ne. O, zaboga. Gde li mi je ta prokleta senka? Evo je ovde. O, baš sjajno. Našao sam je. Našao sam svoju senku. Ko si ti? Petar Pan, a moja senka neće da stoji gde treba. Pomoći ću ti. Moje ime je Wendy Darling. Znam, a ono su John i Michael. Otkud znaš? O, ja znam sve o vama. Dolazim svake noći da slušam priče vaše majke. Mogu ja to da ti prišijem? Sjajna ideja. Mislim na ovo. Da, zeleno. O, kakva divna dugmat. Jel da? Voli ih i zvončica. Ko je zvončica? O, samo jedna vila gnjavatorka. Ne verujem u vile. Psst, ne govori tako. Kad god neko dete kaže ne verujem u vile, po jedna vila padne mrtva. O, mili Bože, nadam se da ti nisam ubila prijateljicu zvončicu. Nadam se ja. Zvončice, gde si? Gde si? Kakav je to zvuk? Zvončice? Mora da si se negde zaključala. O, pa ona je divna. Ona za tebe kaže da si ružna. Ma nemoj. Eto, sredio sam svoju senku. Ti si sredio. Pa dobro, možda malo u svoju pomoć. Evo. O, hvala. Divna je. Prekini to, zvončice. Tako je ljubomorna. Pa ti znaš da letiš. Rekao bih da znam, i to vrlo dobro. Vi, vi. Oni lete! Ko su oni? Ovo su Petar Pan i Zvončica. Oni dolaze ovamo i slušaju mamine priče.
Možete li nas naučiti da letimo? Majko, sigurno bi bilo bolje da gospodin Pan... Naravno da mogu da vas naučim da letite. Zaista? Jednostavno, treba samo da mislite na čudesne stvari. Mrdate svojim ramenima i pustite se. Jel to sve? Treba nam nešto i od ove vilinske prašine. Vendi, da li bi voljela da budeš majka? Pa, volela bih. Volela bi. Onda dobro, možeš da kreneš sa nama. Da. Hajdemo! Mislim da ne bi trebalo da idemo. Šta će reći otac? Letet ćemo! Kuda ćemo, Petre? U moju zemlju, Nedođiju. Puna je gusara indijanaca i krokodila. Kako ćemo stići tamo? Pa letet ćemo, naravno. Mili Bože, kakva avantura! Pogledaj me! Pogledaj me, ja sam orao! Ali ne znamo put do Nedođije. To je lako. Prvo nalevo, a onda pravo do zore. Samo za mnom. Zna li tvoja majka da se ovim baviš? Ja nemam majku. Nemaš majku? Kako to? Pobegao sam od kuće onog dana kad sam se rodio. Bože, sačuvaj. Pričali su o tome šta ću biti kad porastem, a ja neću da porastem. Zato sam pobegao. O, Bože. Michael! Zašto si me pitao da li bih volela da bude majka? Nema majke u Nedođiji, a jedna nam je baš potrebna. O, Eno je, Nedođija. Hoću da vidim gusare. Ja! Dobro, pokazat ću vam najstrašnijeg od svih gusara. Kapetana Kuku. Hajdemo. možda ne bi trebalo da krenemo. Sve je u redu. Zvončica može da te odvede u podzemnu kuću. A dečaci će krenuti za mnom.
Zvončice, uradi kao što ti kažem i odvedi našu majku, hoću da kažem Vendi, dole u naše sklonište. A mi idemo u posetu gusarima. Da, da! Gusari! John, Michael, čuvajte se. Ono je kapetan Jasper Kuka. Krećemo u gusarenje i nastavlja nas metak. Sigurno ćemo dole steći i metak. La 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 la. Steći metak. Steći metak. O, kapetane Kuka! Smi? Rekao sam ti da me nikad ne prekidaš dok pevam. Ali, kapetane, tu je Petar Pan. Jel? Gde? Pa sada je nestao, gospodine. Hvala Bogu. Jesam li ti ja ikad pričao kako mi je taj dečak odneo ruku? Jeste, gospodine, pričali ste mi. Dobro Smi, opet si mi to izvukao. Pričat ću ti. Ali, kapetane... Noć je bila tamna i olujna. Kapetane, on će dovesti majku izgubljenim dečacima. Oni će se uskoro vratiti. Šta? Majku? Stvar je ozbiljna. Ako ti dečaci dobiju majku... Imaće čista odela Tačno, i dobru hranu tačno, i nekoga da im priča priče. tačno Smi, u pravu si. To ne možemo dozvoliti. Nje se moramo osloboditi. Ali, kapetane... Posado, preti nam užasna opasnost. Kakva? Krokodil? Ej, budi oprezan, stvar je gadna. Nije reč o krokodilu. Petar Pan je našao majku. To nije pošteno. Ako mi nemamo majku, ne mogu je imati ni oni. Zar ne bi mogli da je zadržimo da nama bude majka? To nikako. Majke nisu dozvoljene. Majke nisu dozvoljene. Au, moj palac. Jao, posekao sam palac. Jao, posekao sam palac. Teče mi krv. Jao. Dobro, ljudi. A? Setio sam se. Krokodil! Kako znate? Kucanje. On je progutao sad. Progutao mi je ruku. Oči je ostalo. Kuku, majko, moja mila. Majko! Brzo, moramo da upozorimo Vendi. Zvončice, jesmo li već skoro stigli?
To je zvončica. Mora da se Petar vratio. Eno je. A šta je ono pored nje? Nekakva ptica, šta? Šta to kaže? Kaže, Petar traži da gađamo pticu. Čudno, Petar obično ne voli da gađamo u bilo šta osim u gusare. Petar najbolje zna. Nadam se da ćeš mi oprostiti što sam rekla da ne verujem u vile. Samo sam... O, Bože. Pogodio sam pticu. Ptica čudno izgleda. To je neka gospođica. Pogodio sam gospođicu. Petar je rekao da će nam dovesti jednu majku. O ne. Da li je majka već stigla? Zove se Wendy i u velikoj opasnosti od kapetana Kuke. Ne, nije. Hoće da je ubije. Ne može nikako. Je li već na sigurnom? Nije baš. Ja sam je ubio. Šta? Glupane jedan. Trebalo je da vam bude majka. Naša Majka! Naša sestra! Živa je! Oj, zlupaću te, da nam ubiješ novu majku. Živa je! Boli me grudni koš. A ne čudi me. Proboden je strelom. Šta? Živa je! Moje dugme ti je spaslo Kome je pogodio? On, tuta. Zašto si me gađao, Tuto? Izvinjavam se, Wendy. Zvončica mi je rekla da te gađa. Da? Zvončica ti je rekla da je gađaš. Zvončice, zvončice. Kasnije ću se pobrinuti za tu vilu zloću. Ali sada moramo odvesti našu majku u podzemnu kuću. Ja nisam vaša majka. Molim te, Wendy, ne pričaj. Hajde, dečaci. Našoj majci Wendy sazidat ćemo kuću. Petre, ja ti nisam majka. Mora da se odmori. Tuto, Nibse i Johne, vi nabavite drvo. Krhki i Kovrđavko, nađite boju eksere.
Blizanci, vi i Michael čuvajte stražu i držite gusare na oku. Šta je to? Nadam se da nisu lavovi, bojim se lavova. Možda su lavovi najušli krv. Nisu lavovi, već izgubljeni dečaci. Hajde! Oni su... Dovešću kapetana. Izvolite, dečaci, napravila sam limonadu. Limunada! Hvala ti, majko! Ja nisam tvoja. O, zaboravi. O ne, napravila im je limunadu. Samo kada bi imali majku. Dobar posao, momci! Tražim sklonište tog Nitkova već godinama. Mi? Ali sam ti ja ikad pričao kako mi je Peter Pan odneo šapu? Da, kapetane, pričali ste. Au! Ništa, dobro je. Da vidim. Bolje da poljubim. Smiri se! Neće ona to još dugo raditi. Za Wendy. Dobro došla u Nedođiju. To je odlično, kapetane. Sigurno će poželiti da nam bude majka. Kada ovo pojede, neće biti ničija majka. Ali, kapetane... Šina? Navešću vam majku, momci. Kidnapovat ćemo indijansku princezu Tigrov cvet. Ona može da bude gusarska majka. Za Wendy. Dobro došla u Nedođiju. O, kako je to lepo. Zvončice, ti užasno mala vilo. Šta? Kolač je otrovan. Otrovan. O, Zvončice, sada još i lažeš. Ovo je otrov. Hvala ti, Zvončice. Spasla si mi život. Sigurna sam da ćemo od sada biti dobre prijateljice. Mislim da Peter Pan nije shvatio koliko izgubljenim dečacima nedostaje majka.
Naravno, najviše su im potrebne njihove sopstvene prave majke. Hvala, majko. I svi su živjeli srećno do veka. Divlje zveri uglavnom love crvenokošce. Crvenokošci obično love gusare. Pitam se gdje li su gusari. Šta je to? Poslednji put te pitam, hoćeš li da budeš naša majka? Nikad! To je tigrov cvet, indijanska princeza. Gusari su je oteli. Molim te, budi nam majka. Pa makar me to koštalo života! Ovo će te koštati života. Oni je vezuju. Udavit će se kada nastupi plima. Moramo nešto preduzeti. Pazi ovo. Hej, vi tamo! Molim, kapetane. Mi, to sam ja! Oslobodite indijanku! Šta? Kapetane, pa naredili ste da pustimo da se udavi. Sada menjam naređenje! Ali... Hoćeš da se raspravljaš sa kapetanom? Ne. Ne, ta indijanska veštica. Hoću da budem tu kada potone. Ali, gospodine, pustili smo je da ode. Naredili ste nam da je pustimo. Ja? Nisam. Naredio si. Nisam. Jesi. Nisam. Čekaj trenutak. Ko je iza onih stena? Kapetan Jasper Kuka. A, onda je u redu. Ha? Pa ja sam kapetan Kuka. O, pa ko si onda ti? Ja? Ne znam. Čekaj, trenutak, čekaj. Ko si ti? Pogađaj 3 puta. Petar Pan? Hajde, momci, da ga uhvatimo! Izgubljeni dečaci, eno tamo.
Izvinite me, majko. Imam te sada. Uvlačite se, nazad, uvlačite se, momci, nazad na brod, veseli rođen na brod, nazad, momci, nazad. Sredit ću te kasnije, Petar Pane. Više ne ratujemo, Petre Pane. Ti spasao moju kćer. Sada mi prijatelji. O, hvala ti, poglavico, veliki mali panteru. Tigrov cvet čula da gusari znaju gde ti živiš. Oni tebe napadnu večeras. O, Bože, nešto nisam za borbu večeras. Ti ne brineš. Indijanci paze Petra Pana. Mnogo ti hvala. Vendi, bolje da ti ostaneš kod nas večeras. Izgubljeni dečaci, u krevet. Mi pazimo izgubljene dečake. Ej, evo još jednog! Gde su stopa? Tamni oblak. Oni biti negde okolo. Neka im to bude poslednje. On mi je to uradio, sada ću mu ja to vratiti. Petar Pan, ti sad izađeš. Hoću malo popričamo. Taj govori kao poglavica. Tuto, idi vidi šta hoće. Dobro, Petre. To je jedan. Petre Pane, ti izađeš, popričamo. Johne, idi vidi šta hoće crvenokožac. Petar Pan, ti izađeš. Idem ja. Molim te, zaključi vrata za sobom. Boli me glava i neću ići gore. Laku noć.
Pažljivo s majkom, mislim, sa Vendi. Ajdemo, momci. Uhvatimo hulju. Zaključao se, a? Izlazi, kukavico! Ne možeš da ostaneš tamo do veka. Odvešćemo ostale na brod. Moramo pomoći Petru. Šta je to, Zvončice? Tvoja prva dužnost kao gusarske majke je da počistiš kuhinju. Šta? Nikada. Tebi ja pomognem, Petre Pane. Oslobodit ćemo se gusara zauvek. Zvončica će zamoliti za pomoć Vile i Sirene. Mogli bi da ih bacamo u vodu sa daske. Ne, takvo mučenje traje satima. Hej, a kako bi bilo da ih bičujemo? Isprljeće nam palubu. To je istina. Neka šetaju daskom. Sjajna ideja, kapetane. Idem po dasku. Pošto odbijaš da nam budeš majka, ti ćeš krenuti prva. Stanite oko mene, momci! Odnesite do krokodila! Nije to krokodil. To je Petar Pan. Dovedite ih! Vidio sam te ranije. Pobedit ću te ponovo. Nećeš ti mene prevariti opet tim trikom. Jeli, ti mene smatraš potpuno budalom, jeli? A sada, slušajte svi, ovo je već preterano. Mislim da je vreme da svi krenemo. Voleo bih da opet vidim Nanu. Daj, majku. Ko bi želeo da se vrati svojim pravim majkama? Ja! Možemo li? Mama. Petre, vreme je da malo popričamo.
Peter Pan se složio da svi izgubljeni dečaci treba da se vrate kući svojim mamama. Tuto! Gde si do sad bio? Zdravo, majko. Zdravo, mama. Nipse, gde si se dosad smucao? Svi su se vratili svojim majkama. Majko! O, Smi! Gde si bio? Ti nevaljali dečače! Rekla sam Petru i Zvončici da mogu da ostanu kod nas, ali Petar to ne želi. Ne, hvala, Vendi. To bi značilo da moram da odrastem. A mi to nećemo. Zar ne, Zvončice? Zbogom! Vidimo se u Nedođiji! Zbogom! Zbogom! Zbogom. Zbogom! Zbogom! A sad nazad na spavanje. Tekst preveo Stevan Živanović. Tekst interpretirali Dragan Vujić, Nenad Nenadović, Duško Radović, Marica Vuletić, Vladan Savić i Olga Odanović. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.